Od ponedeljka 21. augusta krenuli su radovi na rekonstrukciji krova kuće Malog Riste. Izvođač je firma Formantika iz Niša, koja je posao dobila na javnoj nabavci. Vrednost ovog projekta je oko 4 miliona dinara. Najveći deo sredstava je obezbeđen putem konkursa kod Ministarstva kulture. Radovi za sada teku po planu i očekujemo završetak radova negde oko 25. septembra. U ovom periodu muzej Ponišavlje neće biti otvoren za posetioce, tako da svi koji su namjeravali da posete muzej bit će uskraćeni, ali će za ovo vreme biti otvorena naša druga postavka, to je postavka arheologije koja se nalazi na Kaleu i ona radi svakog dana do 15:30 časova, tako da svi oni koji imaju volje da posete muzej neka odu malo gore do Kalea. Ja se nadam da ćemo krajem septembra otvoriti opet ovu postavku. Mi ćemo sigurno krajem septembra imati jednu izložbu i ona je vezana baš za kuću Malog Riste. Naziv te izložbe je Kuća Malog Riste od konaka do muzeja. Već je izašla knjiga, a do kraja godine planiramo još jednu izložbu. To je isto projekat preko Ministarstva kulture koji smo dobili i to je Zaboravljeni Pirot.